Filipe, mi koji smo pratili ovu utakmicu u kontaktu sa ljudima koji su bili u Beogradu, bili smo, pa dobro, poraz da, ali smo nekako bili najviše uznemireni informacijom da si doživio tešku povredu, rečeno je da si prebačen u bolnicu, da se radilo o povredi nosa, nije se smelo da špekuliše da li je slomljen ili ne. Lekar u Beogradu, koliko sam ja čuo, nije se odlučio za bilo kakvu dijagnozu, već je rekao da to radite u Pirotu. Najpre, uz dobar dan, vidim da imaš i podliv i da je nos imao teklinu. Najpre, kako se to desilo? Oni kažu, bilo je slučajno. Pa, mislim, jedna onako bezazlena situacija na utakmicama, ima milion takvih situacija, bila je neka duga lopta, ja sam skočio, udario loptu glavom i sad ja ne mogu iskreno ni da se setim da li je protivnički igrač bio sa strane pa me laktom sa strane udario ili je odozgo, ne mogu stvarno da se setim, samo sam osetio jak udarac i bol u predelu nosa i ovako kad sam dodirnuo nos vidio sam da da tu nešto nije u redu. Da se baš kost ova pomerila i da mi teče krv iz nosa. Ja sam odmah. A ti si sličnu povredu imao u Petrovcu kad si igrao? Da, imao sam sličnu povredu. To je bilo, ja mislim, 2015. godine, isto ovako neki period, maj mesec. Ali je, da kucnem u drvo, sreća što sad na snimku sam video da mi nije ta kost sad problematična, nego je koren nosa, kost korena nosa napukla i verovatno ću morati da preskočim ove poslednje dve utakmice, neverovatno. Sad ću malo o tome, ti si sinoć uradio snimak i na snimku nisu konstatovali nešto značajnije, strašnije, ali upravo si došao od specijalista lekara, doktorka Vesna Lilić te pogledala i konstatovala da ipak ima prelom. Da, ima polomljena je, kao što sam rekao, taj koren nosa, kost korena nosa i sad ona je doktor specijalista, mislim, ja njoj više verujem nego čoveku koji me je slikao na rengenu, koji je rekao kao da ne vidi prelom, ali mislim, jasno se vidi na snimku i ona je žena zbunjena, kaže, ja ne mogu da verujem da čovek koji radi na rengenu može ovako nešto da napiše, jasno se vidi na snimku, crna prekid, kako se to već stručno zove. I ona kao specijalista savjetuje 3 nedelje ne strogog mirovanja, ali izbjegavanja nekog fizičkog kontakta, jer po njenim rečima ti možeš da trčiš, ali da, ali najmanji fizički kontakt, sad ne mora to da bude sa igračem, da me lupam pogodi lopta ili nešto, po njenim rečima to dovodi do operacije. Od Beograda do Pirota i noća si mosi bolove. Pa imao sam, jeste, stvarno jake bolove, ali sam dobio neke lekove tamo protiv bolova. Kako sad osjećaš? Pa sad mi je malo bolje. Juče me ceo dan i glava bolela, sad verovatno je to i od udarca i nešto zbog nosa, ali evo, jutros je malo bolje. Ti si kapitan ekipe, otišao si, juče sam razgovarao sa Lazarevićem kasnije, a on kaže, ruke su mi bile vezane, posle 10 minuta morao sam da izvršim 2 izmene, izgubio sam centralnog veznog igrača, vodili ste se 1:0, primili golove kako mi znamo da primamo, nažalost, na samom kraju utakmice nisi video, ali si čuvao sigurno šta kažu tvoji saigrači. Pa, mislim, svi su utučeni po njihovim rečima, mi smo morali da dobijemo utakmicu, na 0-1 smo imali 2-3 kolosalne šanse koje nismo iskoristili i posle smo zbog toga kažnjeni. Zaista svima je teško, svi sad smo već u situaciji kad je vrlo teško da se čupamo. Realno sa tom pobedom u Beogradu imali bi ozbiljne šanse da napravimo po meni podvig i ostanemo u ligi posle svih stvari koje su se dešavale. Ali ajde, nije sad to tema, ne bih o tom. Da se ne vraćamo nazad, da ne pominjemo Jagodinu, da ne pominjemo Bežaniju i tako dalje, da ne pominjemo Novi Pazar, Vranje, 2 puta, Proleter i tako dalje, ali opet se ukazala šansa. Večeras igraju, danas popodne, Inđija i Temnić. Ako Temnić tu bude poražen, onda je ostalo da
taj Temnić pokuša da dobije slobodu, sad to ti i ja tako želimo, i da u poslednjem kolu tamo u direktnom susretu pokažemo da li smo kadri za prvu ligu u Užicu ili ne. Nada se ponovo pojavila, ali ćemo još konkretnije večeras o toj nadi da razmišljamo. Pa, ipak matematički još uvek imamo nešto. Tako je, tako je. Do utakmice sa Teleoptikom je, da kažem, sve zavisilo od nas, jer bi sa tri pobede sigurno ostali u ligi. Bilo je realno i zaočekivati da će Sloboda u Topoli da bude poražen. I mi smo i računali da dobiju Temnić i da ih mi dobijemo poslednje kolo. Znači, sa naše tri pobede mi bi sigurno ostali u ligi. E sad se stvari malo komplikuju, sad moramo da čekamo Temnić, da vidimo šta će oni danas da naprave, pa da se nadamo da dobiju kući Slobodu, što isto mislim da je realno. Ništa, Temnić nije nekvalitetnija ekipa od Slobode. E sad, pitanje je ako oni izgube, koliko će imati motiva, ali mi moramo da ne špekulišam. Ono što je konkretno što sam juče čuo, oni ljudi imaju pravo, kao što imaju pravo i drugi timovi, kako se ono kaže, Jagodina igrala za sebe pod navodnicama, i Teleoptik je pod navodnicama igrao za sebe. Pa dobro, mislim, u ovoj ligi to je... To se više ne zna ko za kog. Mislim, ima tu 4-5 klubova koji se drže godinama već zajedno, ali oni ne ispadaju, drugi se menjaju, jedni ulaze, jedni ispadaju, prolaze, ali ta 4-5 kluba su godinama ovde i mislim da je teško to promeniti. Prvo, za tebe kao mladog čoveka, polomljen nos, bol i tako dalje, to je prvo. Drugo, što je u ovom trenutku veliki hendikep, to je što te neće biti u ovim odlučujućim mečevima, ako budu odlučujući. Pa meni je stvarno mnogo žao što nisam mogao da nastavim utakmicu u Beogradu, da probam da pomognem drugarima. Evo sad, po rečima specijaliste, neću moći ni ove dve utakmice da pomognem, ali ja verujem u momke, jer znam da su to pravi momci. Kako je atmosfera u slučajnicu? Je se držite? Kako je atmosfera? Pa držimo se, mi pokušavamo stvarno da izvučemo maksimum iz svake utakmice i svake situacije uopšte, i na treningu i na utakmici, da se držimo, da budemo stvarno pravi drugari, da ginemo jedan za drugog. Sad glave su malo i posle svega što nam se desilo ove polusezone, teško je... Tukli su vas sa svih tamo. Da, jeste, teško je namestiti glavu da bude prava, ali stvarno i šef i stručni štab svakodnevno pričaju sa igračima, pokušavaju da te nepravde koje nam se dešavaju da sklone u stranu, da jednostavno da su igrači fokusirani samo na teren, da ne razmišljaju da li će sudija da svira ovo, da li će ono... Naše je da gledamo teren. Ovo je svirao korektno čovek u Beogradu. Pa ja iskreno nisam gledao utakmicu, ali po rečima drugara i ljudi kažu da je stvarno suđenje bilo možda i najbolje ove godine koje smo imali. Da. Filipe, ja ti želim da sa što manje bolova prebrodiš sve ovo, a sve ostalo, naravno, kako ostali igrači, tako i ti, da pokušamo da se izvučemo iz svega ovoga, jer nepravda boli, ali... Kako ja to obično kažem, Bog vidi, nadam se da će pravda doći. Da li u Temniću, da li u Užicu, da li u Pirutu, vidjet ćemo.